Rekla sam na početku kako će vreme biti, ali to je ono što sam ja onako ukratko rekla, ali tu je Milan Raonić koji će nam dati detaljne informacije o tome kako će vreme biti danas. Milane, izvoli. Hvala. Vučić će posetu započeti u Tekiji od 7:45, saopštila je vladina kancelarija za saradnju sa medijima i naš Jovan Palavestra bit će na licu mesta, pa ćemo očekivati uključenje i razgovor sa premijerom negde oko 8 sati. A Evropski komesar za proširenje... Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Šta je hipertenzija? Pre nego što počnemo da pričamo o njoj, da je to prvo objasnimo šta je to. Hipertenzija je povišena vreme. Važnije vesti iz zemlje i sveta, a sada ćemo čuti kakvo vreme će biti danas. Milan Raonić je sa nama, pa ćemo da ga pitamo kako će to vreme biti, da li će danas biti sunčano kao što je najavio i hoće li stvarno biti to miholjsko leto. Ceco, vraća nam se miholjsko leto, dakle u Srbiji danas, ali narednih dana sunčano. Juče ujutru kada smo počeli jutarnji, bilo je kišovito. Ti nisi verovala da će baš biti sunca, ali kako je bilo? Ali već posle jutarnjeg je bilo sunčano. Tako je. E, i ovoga jutra je oblačno, negde ima još magle, ali u toku dana će biti sunčano i prijatno vreme uz temperature oko 20 stepeni. Lepo. Izvoli onda. Najavljena je poseta Vladimira Putina u tog dana. Kako se tu stvari pripremaju? Da li ste spremni za takvu jednu posetu? Jutro, dobrodošli. Dakle, to je veliki problem, rekli smo u samoj najavi. Kako je trenutno situacija u Srbiji u pogledu poveravanja dece na roditelje? Se odmah asocira na neku snagu, na eto, tu razlog. Da li te se posle plašio? Taj dečak. Pa nije smeo da mi priče. Nije više smeo, znači bilo je dobra odluka. Evo tvoja drugarica pored tebe, neka nam ona kaže to, šta je tebe navelo da se baviš ovim sportom i koliko tretirani tamo? Pa međusobno je bilo mnogo suza, stvarno suza radosnica je bila... Ne znam stvarno, ali... ...na emisiju velikog show programa Pinkove zvezde. Videli smo kako su se takmičari borili, kako je žiri reagovao i ko je prošao u sledeći krug takmičenja. E, gosti ovoga jutra su upravo oni koji su prošli sinoć. Neki od njih, do duše, nisu svi stigli. Dobro jutro, dobrodošli. Hajde da krenemo redom od tebe. Predstavi nam se i da čujemo kakvi su ti utisci. Dobro jutro, ja sam Mitić Marija iz Beograda. Ne slušaju da, ne znam, navijaju za nas i tako ohrabruje. Tako meni je pomoglo. Ali čuli smo i komentare žirija sinoć. Podigli su se u nekim momentima kada je publika dobro reagovala, iako oni nisu bili sigurni u to da li pevač, da li takmičar dobro. Oči boje duge. Kako je tebi izgledalo kad je Milan došao i počeo da repuje? Ako mi verujete, ja se toga uopšte ne sećam. Ja sam samo želela jako da nekog zagrlim nakon te pesme, jer zbog treme i uzbuđenja, euforije i svega. I onda smo se mi tako spontano zagrlili. On ima novi spot i novu pesmu. Marko, dobro jutro i dobrodošao. Dobro jutro. Kakve su iskustva sa snimanja spota? Pa ti u tom slučaju, kada je tako rekao. Pa to baš i nije poželjno. Pa znam, a dok dođeš sa svirke. A kako je, pored ovog albuma, sada on se promoviše, da li ste već prave planovi za neki novi? Da, imam tri nove pesme. Već? Ja bih mogao ceo nov album.